Dobar dan, ovo je treći epizoda retro igara. Ovaj put prikazujem igru Wizard of War. Igra je nastala davne 1982. godine i igrao sam je mnogo. Igra može se igrati za dva igrača i vrlo je zarazna. Ima jako jednostavnu grafiku, ali je jako zarazna za igranje. Evo vidite, ja vodim jednog čovečuljka i kroz ovaj laverint i borim se protiv ovih živoljki ovde. Takođe, igru je moguće da igraju dva igrača, igrači mogu da sarađuju međusobno, a mogu i da se tamane međusobom. Evo vidite, ova igra je krajnje jednostavna grafika, ali jako zarazna igra. Evo, uspeo sam da završim prvi nivo. Inače ovde imate i ovaj prolaz, ovde kad su ovako isprekidane ova vrata ovde kad su se isprekidane linijama možete da prođete, sada trenutno ne možete da prođete. Inače, igra je mnogo zanimljivija kada se igra sa dva igrača, tako da je tada zaista i dosta zarazno i dosta zanimljivije. Kao što rekao, igrači mogu da sarađuju, a mogu i međusobno da se ubijaju. Kako vreme prolazi, ove živuljke sve, evo ima i ovaj neki warlock i tu dobijate dupli skor. Evo, sad me je ubilo ovo čudovište. Sad ću ja njega. Ajde, dat ću vam ja sada ovde da vas sredim. Evo vas. Ops, inače ovako u nekom trenutku i nestaju. Donek ovaj radar dole malo pomaže. Ops. Sredio sam i njega. Evo, dobio sam bonus život. Sad nadam se da ću uspeti da dođem i do onog glavnog negativca, nekog čarobnjaka ovde. Opet su nestali, nezgodno je kad nestanu, mogu da vas ubiju, a da i ne primetite ko vas je ubio. I naravno što više vreme prolazi, sve su brži ovi protivnici. Op, ovako sam ispromašio, ops, a evo, ovo je sad već bilo nezgodno. Ajde, dođi gore, eto ga. Ups, sredio me ovaj. I pobego je. Znači, neću dobiti dupli skor. Ups, ubi me. Samo što sam izašao. Ej, evo. Eto. Eto, to je što se tiče igre Wizard of War, toliko za ovaj put, hvala na pažnji i doviđenja.